pozdrav svima ljudi, ovdje Srećko i danas ćemo pričati. I pozdrav svima ljudi, evo nas po ovom kanalu. Danas, ja gde vam, danas ćemo pričati opet, isto kao ne prošli put. Srećko, odvalila ti se ruka. Vidite, ova desna ruka mu se dajela, ova. Nema mesta sad ovo, slušajte, ali bit ću dobro ti Srećko. Srećko. Znači, tema ću vam pričati. Ko je, odnosno pričanje se zove klip. Danas ću vam, inače šta ćemo pričati? Sad ću vam pričati koji program za snimanje je najbolje koristiti. Odnosno, ako ste vi, odnosno i za editovanje koji je najbolji, sad ću prvo, svi kažu da je dobar Bandit, ali ja neću snimati sa njim. Odnosno, moj drugi kanal, još smišljam ime, tako da, znači, najkvalitetnije ako želite na kompjuteru da snimate, najkvalitetnije vam je Fraps, Kida, znači, ko snima sa Frapsom, otkud ja znam ko snima sa Frapsom, ali ja, odnosno, sigurno Adnan Bro snima sa Frapsom, a prestigo je skoro više od 170.000 subscribera i više. Neka dođe. Super je on youtuber. I ja mislim da Muđa koriste isto tako. Odnosno ne isto tako nego Fraps. Otkud ja znam. Tako da omiljani youtuberi na Balkanu su mi on, Adnan Bro i kako se još zove. To su svi koji snimaju za Fraps. Ja mislim Muđa, ali nemojte me odmah hejtati u komentarima, brate. Nemojte me hejtati, šalim se, bre. Znači, Muđa, Adnan broj drugi i treći je, ja mislim, Iggy Player. Da, da. Oni svi su iz Srbije, odnosno osim Adnan Bro, on je iz Crne Gore, tako da. A najbolji program, nije najbolji, ali za početnike. Neki koriste ga, neki ne. Filmora Wondershare. Znači, Filmora Wondershare. Ne mogu vam staviti link, jer što je ovo telefon. Ne možem, mislim, možda se stavi link. A napisat ću vam dole za editovanje i za sve to šta treba. Tako da, da, oto tako. I oto, znači, Filmora Wondershare za početnike. Znači, Sony Vegas je isto dobar, ja mislim da isto Muđa Adnan Bro sa njim, on ne znam za Iggy Player, ali nema veze. Ja mislim da Muđa Adnan Bro koriste taj Filmora, ne, Sony Vegas, ali ja ću koristiti Filmora Wondershare, koristi ga i Joe, zaboravio sam njega. Da, i eto, to je to. Ako vam se svidio klip...